Ukoliko živite u Zrenjaninu, sigurno ste bar nekada jeli u restoranu Kamel. A ukoliko ste posetili ovaj restoran, nadaleko čuven po dobroj hrani, sigurno ste upoznali i najšarmantniju konobaricu, Nadu Zeljković, daleko poznatiju kao Nadica Kamel. Ovo je priča o njoj, hrabroj ženi, samohranoj majci, vrednom radniku, koja ove godine obeležava 30 godina rada u istom restoranu. Ovde sam došla da radim, to se kaže, ne tražite vi zanimanje, nego zanimanje pronađe vas. Tako i u mom slučaju. Ja sam ovde došla na 2 meseca, 3, mom kumu da pomognem, preuzeo ovaj lokal, a ostala sam 332, kako ja umem da kažem. Nisam očekivala da ću da ostanem, zato što ja nisam ovo završila, ja nisam se bavila ugostiteljstvom, nešto povremeno, nekad nešto malo, ali je to bilo ono čisto preko leta, kao pravi neki, slobodno neko vreme, neki studentski, što kažu, džeparac. A meni je to bio i školski i devojački. I tako slučajno sam došla pre, eto tačno 30 godina. Ja sam završila ekonomsku školu komercijalni smer i u životu nisam ni pomislila da ću se baviti ovim poslom. Zato i kažem, zanimanje pronađe vas, ni ne očekujete da se bavite ovim poslom. Tako da mogu da se vratim 30 godina unazad i da kažem da mi je to jedan trenutak prošao kao tren, evo sad kad mogu da zamislim sebe kako ulazim ovde i kako se bojim toga, kako ću ja proći kroz taj posao. Je bilo u početku treme kada ste nosili tacu? Jeste, jeste, da. Držala sam sa dve ruke, naravno, i sad držim zato što me bole. A pa bilo je. Ali meni su mnogo pomogli ljudi koji su ovde. Prvo moj kum Kruna, pokojni, on mi je puno pomogao. Ovo je pripadalo fudbalskom klubu. Proleter, ovaj restoran, pa se sve ovde odigravalo. I utakmice, i počeci, i doček sudija, i slavlje, i gubici, i suze, i sve u svemu. Futbaleri su se ovde hranili. Zato mene često spomenju futbaleri. Futbaleri su se hranili i meni je bilo najteže u sistemu kako ću izaći nakraj sa toliko mladih ljudi i gladnih. Ali uspela sam. Uspela sam. Podršku sam mnogo imala iz fudbalskog kluba. Zato sam i proslavila sad skoro jubilej sa dragim ljudima iz fudbalskog kluba. Ovo je ipak njihov restoran bio i nekako sam se našla u tome. A je li bilo, evo sami ste rekli tako pretežno negde, a i dan danas vidim da vole sportisti da dođu ovde da jedu i to su pretežno muškarci. Da li je u tom smislu bilo nekad, bilo kakvih neprijatnih situacija i sl. Pa ja nisam imala nikad neprijatnih situacija, zaista. Bila sam mlada, imala sam 29 godina, sad imam 59, lako izračunati. Ali nije bilo neprijatnih situacija, verovatno zato što ja sam takav tip žene koja kad, pa znači ima navoda, plenim to mojom vispernošću prema poslu, brzini, da ja ugostim nekog. Ja to nisam smatrala ugostiteljstvom, to što kako ću ja staviti čašu, kako ću postaviti sto, to je kasnije došlo u toku posla. Ja sam gledala da te ljude koji su ušli u restoran poslužim kao da su kod mene, kod kuće, na kafi, na hrani, na to, da budem prijatna, da im bude ugodno, kad izlaze da im poželim doviđenja i dobrodošlicu kad uđu, naravno, i da mi dođu ponovo. Ja sam to tako gledala. Nisam ja gledala profesionalno da ću se ja baviti ovim poslom. Opet kažem, zanimanje me je pronašlo, nisam ga ja tražila. To je neki vaš domaćinski pristup, da. Verovatno, ja sam tako razmišljala. Ja sam tako razmišljala o poslu. Imala sam tremu, ovo, ali uvek razmišljam, ajde, kao da je došao kod mene u kuću gost, pa evo ja ću da ga poslužim, da mu bude fino, prijatno i da mu kažem doviđenja. Naravno, opet kažem dobrodošlicu da dođe ponovo. A znate kako kažu, najteže je raditi sa ljudima. Evo, kroz sam restoran u toku ovih 30 godina prošlo je jako puno ljudi. Da li je bilo nekad teško, što se kaže, udovoljiti svima? Ali tako, ljudi imaju različite zahteve kada dođu. Uvek ima i zahteve različite. Mi imamo jako dobru hranu, naravno niko ne dolazi ovde zato što je osoblje ovako, mi smo samo produžena ruka tom ugostiteljstvu, nama je stvarno akcenat na hrani. Pa ima, znate, iznesete jednu čorbu i sto imate komentara. Da li je nekome preslana, nekome nije slana, nekome bistra, nekome gusta, ali to, ja kroz posao to
prihvatim da je to isto rad sa ljudima. Meni je isto tako na tom samom početku sa mladim ljudima, sa tim sportistima, isto je bilo, ovo mi se ne sviđa ovo, ovo mi se ne sviđa ovo. Ja sam pokušavala da im udovoljim, ali ovo nije moj lokal da bi ja nešto menjala u meniju. Ali sam tako, trudila sam se da im to olakšam. Oni odu od roditelja sa 17-18 godina, dođu ovde gladni, željni slave, iscrpe se na treningu. Ima dosta ljudi koji me tako spomenu kroz svoj neki život. Hvala njima. Nije bilo lako sa njima, sve to mlado, puno energije. Ali bilo je teških trenutaka. Ne mogu ja da kažem da je meni sve ovde išlo. Je li bilo nekad momenata da ste razmišljali možda i da odustanete, da se povučete iz ovog posla? Ma bilo je momenata da odem u toalet, da se isplačem i da obrišem suze i izađem napolje nasmena. E tako bilo momenat. Ne da me neki gost uvredio, nego jednostavno od tog pritiska da ću uraditi, da li ću stići, da li ću odraditi. Naravno, tu se doda uvek neke mračne strane. Uvek me neko nešto poremeti. Ja odem, ispračem se, verujem, i dam se, ma nećete me pobediti. Niko, ne može niko da mene mrači koliko ja mogu da sijam. Zanimljivo je da ovde veoma često se organizuju proslave brojne, tako da bude veselo, bude dosta ljudi, ostanete nekad, ali tako, i do duboko u noć. Koliko su vam teško padale te noćne smene? Pa na početku ja nisam radila jedno 3 godine noćnu smenu, jer mi je moja čerka imala godinu dana kad sam ja počela ovde da radim, pa jedan moj kolega je imao takvu mogućnost da i želju da radi popodne, zbog svoje čerke, a meni je odgovaralo da radim pre podne i neka među smena. Tako da prvih 3 godine nisam ni radila, onda sam se prijavila. Bilo mi to nekako da mi legne sama, bez mene, dete malo, nije mi to prijelo. Eto, to se poklopilo samo. Posle sam preuzela drugu smenu, pa to je posao, to je život, šta je, ne mogu ja sad, mene u jedan sat noću savlada neki umor. Oni ostanu i duže, ali ja kad vidim koliko su ljudi veseli, koliko im je zabavno i koliko su sreći, pa ja ne bi pokvarila ni mračnim pogledom nekom veselje, a ne, da daj Bož da kažem da je prekinu. Dobro, nije to ni u mojoj mogućnosti da ja nešto uradim, ali verujte, ni pogledom ne bi uradila. A šta je to, zanima me, što vas baš u ovom restoranu držalo, eto, 3 decenije? Znači, posao, rekli ste, našao je vas, zavolili ste ga, pronašli ste se skroz u njemu, ali zašto baš Kamel? I da li ste nekad imali želju probate negde drugo da radite? A kad krene kronološki sada, 30 godina, kad sam došla na 2-3 meseca, kad sam videla da zaista ovde ima posla i da ja mogu ovo da odradim, ono dan za dan prođe godina, krene rat, nema promene, krene inflacija, nema promene, dođu bolja vremena, 94. popravimo se svi u finansijskom delu, popravimo se, gosti nam dolaze, to mi je bio onda stari gazda, Kruna, i 95. dođe restoran Kamel, Željko Malušić. Naravno, da smo mi svi otišli kao Krunino osoblje, ja sam ostala da radim kao jedina žena i tamo i ovde kod Željka Malušića. Nastavio je posle Neša Cvijanović, on mi je bio direktor odma i posle gazda. Jednostavno, promena mi je krenula, znači, 95. kad je došao Željko, i ja sam već 96. razmišljala da li da odem, zato što mi je čerka krenula u prvi razred. I imala sam ja mogućnosti, stvarno sa ekonomskom školom, to je komercijalnim smerom, mogla sam negde da odem i da sednem i da držim olovku, ne da držim tacnu. Međutim, desilo se da opet dan za dan, nije mi se, ne, uopšte se ne sklope kockice, kako da vam objasnim. A onda sam uporedo radila privatno. Jako sam dugo radila privatno, ako mogu i da spomenem, to je u Simo Promet kod Dragana Simića. Dugo sam radila, mislim 10 godina, uporedo ovde i tamo. Čim završim ovde posao, odem tamo, kad imam slobodan dan, odem da radim. I to je, Boga mi, bilo jedno 3 puta nedeljno. Tako sam uspevala da budem samohrana, da budem nezavisna finansijski, da priuštim mom detetu i meni sve one najpotrebnije stvari. Jedino tako, sa ovim poslom sam ukapirala da ja mogu da radim i privatno i ovako, fizički naravno prenaporno, ali dobro, htela sam. Zato sam ja to tako nastavila. Posle dođu ova druga vremena, bombardovanje, znači promeni se ovo, promeni se.
pa sam ostarila. Sve se promenilo, ali vi ovdje niste. Ja ostanem, da. Recite sad šta ste meni rekli malo čas pre snimanja, tajna vašeg dobrog i mladalačkog izgleda da. Je. Što me nije niko ženio. Kaže, dobro izgled. Pa nije me niko ženio. Imam ja tako tri šale sa gostima, kad kažu, jao, kako ste divni, tako te starije gospođe, jao, kako ste slatki, nadice, kad ja kažem, tako sam slatka da me nije niko ženio. Tako da imam tih. Dobro, leto, ovo novo doba donalo i neke novine u vašem životu, naročito što se tiče života vaše, ali tako, ćerke koja se ima, no, tako dobro poznata Kija, naravno. Koliko vam je to zapravo promenilo živote? Svi su možda očekivali, s obzirom da ona zaista postala velika zvezda, da vi možda više nećete morati da radite u restoranu, da nećete biti ovdje u Zrenjaninu uopšte, međutim, deluje kao da se ništa nije promenilo. Pa ja stvarno molim Boga da me ona ne odvede odavde. Ona meni, juče sam bila kod nje i ona meni, jao mama, pa što ne ostaneš, pa što ovo, pa promeni nešto, pa neću ništa da menja, meni ne odgovara meni fizički da se razumemo više ovaj posao, ali uđe u krv, ovdje se osjećam lepo, ko riba u vodi, teško je, naporno je, ali još nije ni vreme, ja ne osjećam da treba nešto da menjam. Ja ni ona ne razmišljamo o tome da sad ona je popularna pa i ona što treba da promenimo. Ona više razmišlja zato što je to fizički posao pa je njoj žao što ja tako mnogo radim. Ja kažem, nemoj ti mene da žališ. Ja da sedim negde, mene bi kičma bolela uvek negde za 30 i nešto godina. Imam ja ovde 30 i još par godina ovako kao službenica u drugim firmama. Tako da nije nama ništa tu promenilo. Imamo mi mogućnosti da promenimo. Ja pogotovo sad imam mogućnost da promenimo život i da otvorimo taj restoran što od oca nasledila i sve, ali jednostavno nešto me ne pokreće. Ja kad dođem ovdje na posao pokreće, ne znam da li sam... Ali vas više ljudi prepoznaju, jel da? Da, svi viču, Kina mama. Pa ne zna i niko Nadica Konobarica. Kina mama, a ja samo šalim Kina Keva. Dobro, prepoznaju me najviše u Beogradu, me, najviše ovdje mi ljudi ne prilaze, pa priđu mi starije žene, recimo se slikam i tako, šta ja sam. Dobro, sve to u skladu njenog posla ne mogu, ali dobro. Nije nas mnogo promenilo, možda nas nije ništa promenilo, možda nas je samo ojačalo. Sva ta situacija što se desila i što se ona popularna, to nas je samo ojačalo. I meni i nju. Jake žene se ne rađaju, one se stvaraju. Tako da. Dobro. Život te stvori da budeš jaka. Možete li izvojiti neku uspomenu, neku noć, neki dan kao ovdje poseban u vašoj karijeri? Pa ima ih mnogo. Imam situacija... Znate šta mogu najviše da izdvojim u životu? Mogu da izdvojim da sam deci, mojim gostima ovdje davala za čorbu kašikice, da su imali po 2-3 godine, da su poslije dolazili da kažu kako imaju 18. rođendan, da su poslije dolazili da kažu da su bereni, da su dolazili i da se žene i udaju ovdje. To bi najradije izdvojila. To su momenti koje ja ne mogu da zaboravim. To je, u principu, treću generaciju služim. Znači, i oca, i sina, pa od tog sina, sin ili čerku. Pa, ja ne znam da li sam u četvrtoj, ali u trećoj jesam. To najviše mogu da izdvojim. To su momenti gde ja dam sve od sebe. Kad slave, da im ulepšam dan, da im sve ulepšam. I taj dolazak, da li, posebno kad prave venčanje. Znači, kad se setim da sam im davala male te kašike i te kašikice za supu i sad odjednom dođe da se vesele i da prave svadbu, to mi je onako najemotivnije, verujte. Da je gosti vole, imali smo priliku i danas da se uverimo. A kako je vidi neko ko je proveo sa njom 25 godina radnog staža? Ona je ovdje od prvog dana, od kako smo mi, i samo reći pohvale, odgovoran, marljiv radnik, pouzdan, tako da sve reći pohvale. Da, čuli smo da ste imali, jel tako, naravno u svakom poslu dešavaju se i greške, međutim one se i opraštaju. Mnogo sam ja njoj oprostio, šalim se,
Znači, pa, greške su sastavni deo posla. Na svu sreću, kod nas su greške na nekom minimalnom nivou, tako da i sve to za oprostiti. Da li je jedan od razloga što ono toliko dugo radi ovaj posjet u ovom restoranu, upravo što imamo utisak da ume sa ljudima? Ljudi je vole, reklo bi se. Tako je. Tako je. Ona je, znači, 5 godina radila pre nego što smo mi ovde došli i na osnovu tih ljudi je i ona dobila ovde posao, jer su se stvarno svi jako gotivili i zavoleli i to se nastavilo i tokom ovih 25 godina. Znači, gosti vole, vežu se za osoblje i svaki konobar ima neke svoje goste, tako da i Nadica ima neku svoju klijentelu koji kada dođu isključivo žele da ih ona posluži. Da li zbog Nadice ili dobre hrane, a verovatno zbog oba pomalo, ovaj restoran je poznat i van Zrenjanina. Svako ko jednom dođe, uvek se rado ponovo vrati. A mi smo danas shvatili i zašto je to tako. Nadici želimo još dosta veselih gostiju i punih tacni, koje će stvarati nove lepe uspomene.